gospodaru, ali ja moram da vam se obratim. Ja prosto moram da objasnim neke stvari. Vi ćete sutra, kako da kažem, svakako biti na najvišem mjestu. I vi prosto morate imati prave informacije o mom radu. Slušaj ti, filozofe, ako kojim slučajem dođem ja na vlast, prvo će mi biti da tebe obesim zajedno s ovom glumačkom žgatom. Fukari glumačke, konja! Pa onda budi intelektualac u Srbiji. Dolaze teški dani za Srbiju. Islamski džihad grize Evropu kao keks. Tim pre, mužu moj. Srbiji je potreba naslednik koji će jednog dana to teško breme od tebe preuzeti. On ne budi nestrpljiva, verna moja. Ljubo. Ali već 20 godina živim u braku, kneže. Ne zavisi od mene, verna ljubo moja. Kako? Nego od koga zavisi, mužu moj? Od Božje pomoći. Da, ali ipak... Treba se moliti, verna ljubo moja. Anđeo što nad Srbijom bdi. Rešit će taj problem. Ja sam mislila da se to rešava na neki drugi način. Šta je ovo? To ne stoji u tekstu koji sam dao. Omaklo mi se. Aj, ne mogu tako brzo da naučim tekst, ovde se stalno nešto menja. Ne znam, izgledalo mi je logično. Ova scena ima samo jednu logiku. A to je njena uzvišena namena. Vi morate da shvatite jednu osnovnu stvar. Da scena mora da deluje dostojanstveno i da podstiče plemenite i bogobojažljive osjećanja kod publike i ne sme tu da bude ničeg vulgarnog, to mora da bude jasno. Gde je Anđel? A evo me! Dobro, bezjače, zašto ti u ovako najuzvišenijem trenutku zevaš? Pošto je prozao celu noć, oče proto, anđeo je već malo pospan. Kako bi anđeli da budu pospani, magarčino jedna? Anđeli su duhovna bića koja nemaju telesnih potrebanih slabosti. Lepo ja kažem despotu da se on okane pozorišta. Svaku svetinju će to u sprdnju da okrene. Crkvu imaš, da će mu pozorište. S oproštenjem, oče proto, a ko će ovo da gleda? Šta? Neće to narod da gleda, oče proto, kad ovo budemo igrali, pa nećemo ni ruček da dobijemo. Sve svega, nisam ja nikakav otac prota, ja sam proto Sinđel. Oprostite, oče Sinđeliću. Zašto nam ne vratite zmaja? Pa narod voli ubistvo! Ovi krvave scene, dramatične preokrate, preljube da prostite, voli da se nasmeje, da se zaplače. A s ovim kilavim anđelom, pa koga to zanima? Pa tebi su anđeli kilavi, jel tako? Ti crkvu pravoslavnu vređaš, povlađuješ niskim strastima publike umjesto da je vas pitavaš. Da je ustižeš. Anatema, sluge, satanine, psihopate, Brankovići! Sve to treba pokapsiti, pa u rudnik srebra! S oproštenjem radite despotu iza leđa, koristite njegovu bolest. Nije ovde despot u pitanju. U pitanju je srpski narod, narodna duša. A crkva pravoslavna vaspitač je narodne duše. Ili možda ti ne misliš tako, sinko? Tako je, oče Sinđeliću, ali nema, brate, duha, nije duhovit. Kakvog duha? Crkva duhove ne priznaje. To pripada jednom paganskom području razmišljenja, sujeverja. I ne zovem se ja Sinđelić. Oče proto,
Pa gospoda bi trebalo da se napokon dogovore, da jednom usaglase mišljenja, da... Najzad možemo mi da igramo bilo šta, ali ako nam se plati. Da. Ali ne možemo oče proto svaki čas nešto da menjamo, pa to je potpuna konfuzija! Dosta, dosta! Kod mene se u trupi zna red, a kod vas u državi oče proto svako radi po svome. Ja ne znam kako vi mislite da preživite. Ne, dobro, evo ja nemam ništa protiv, mi ćemo da vam igramo šta god želite, ali ako Boga znate, dogovorite se kakvu istoriju želite da vam napravimo. Dogovorite se ko su vam bili sveci, ko su vam bili neprijatelji, ko vam decu pravi, anđeli, zmajevi ili ljudi. Oho, ja se malo uzbudio, oče Sinđeliću. Oprostite, mi glumci smo senzibilni sve. Oprostite. Zovem se ja Sinđelić, čoveče. Ja se zovem proto Sinđel Makanije. I vi ćete dobro zapamtiti moje ime. Sad ću da pozovem obezbeđenje da vas sve pohapsi. Ali onda gospodin despot neće imati svoju predstavu. Oče Broto. Oče Broto, ja mislim da mi lepo vratimo zmaja. Da se razumemo, zmaja neće biti po cenu da predstave ne bude. Jasno? Takvu blasfemiju to mi nećemo dozvoliti. Pazite šta radite. Imamo mi dugu ruku. Despot je bolestan, teško bolestan. Bog neka mu pomogne. Konstantin, filozof, vrši na njega poguban uticaj, ali morate znati jednu stvar. Da je Konstantin, filozof, Bugarin i da je ubačen ovde da radi protiv srpskih interesa. Znamo mi sve gde je međunarodna centrala i gde... Međutim, ja vam stojim dobar da kada siroti despot sklopi oči, tom čoveku više neće biti mesta u Srbiji, jer ne može on ovde određivati kako je izgledala srpska istorija. Nije to njegova lična stvar, a nije ni despotova. Uostalom, da li vi verujete u te priče o zmajevu? A vi, oče Proto, da li vi zaista verujete da je Vuk Branković bio izdajan? Na svoje mesta. Odmah idem. Odmah. Druga slika. Druga slika. Ajde, druga slika, šta je? Šta je, malo? To dajmo za pare. Šta je? Ajde, druga slika. Dobro, sad znači ona tu leži, a ja sam došao, tako? Ne. Prvo ide molitva, ti si još na nebu. Dobro, onda idem ja malo u raj. Red. Reda mora biti. Red radi mir, to je spas Srbije. Tako je. Sad idemo u molitva. Molitva. Bože, dozvoli da ti skrenem pažnju na problem nataliteta u Srbiji. Dok se opaki muslimani množe kao zečevi, srpski narod se topi kao sladoled. Dok prokleti mnogoženci niču kao i zemlje trava, srpski narod se suši kao vejka na vetru. Dok se nekrst širi po zemljama naših otaca, srpski narod se među sobom gloži kao slepci oko kosti. O, skini prokletstvo, Gospode, sa našega roda. I učini da srpske majke rađaju snažne sinove, smele ratnike koji će složno četovati na braniku otadžbine. I meni, Gospode, podari lepog, pametnog i snažnog srpskog sina, kruni naslednika i narodu vođu. Jer prirodnim putem nikako ne mogu da ga dobijem. Amin. Zvala si me. Ko si ti? Anđeo što nad Srbijom di. Kako si jak. Tako ti deluje. A to je bugarska verzija. Pobrkali ste tekst. Nije ni čudo. Vrati. Amin. Thank you.
si ti? Anđeo što nad Srbijom di. Kako si ja? Idemo ponovo. Zvala si me. Ko si ti? Anđeo što nad Srbijom di. Čudno se osjećam. Bog je uslišio tvoju molitvu i poslao me da rešim problem. Ajde, ajde! Šta? Ajde, čoveče, sad ti objašnjavaš ovde publici da ne bi došlo do zabave. I tako, knjeginja Milica, Bogu moleći se najzad zatrudne i rodi sina, smalja od Srbije despota Stefana, sina kneza Lazara! A to je, gospodaru, druga slika kad anđeo nagoveštava knjeginji vaš dolazak na ovaj svet. Nešto kao blagovesti, ako tako smijem da kažem. A to je znači to. Da. A otkud pa sad anđeo? Pa, kažem ja lepo da mi u stvari vratimo zmaja. A ne! Mi smo malo radili dok ste se vi odmarali. Nemamo više vremena. Molim. Koristimo svaki trenutak. Islamski džihad grize Evropu kao keks. Predstavu treba završavati. Završavati? Konstantine, treba završavati. Završavati predstavu. Pa on je, gospodaru, sve promenio. Pa to su bugarske posprdice na srpsku istoriju. On je cenzurisao moju dramu, gospodaru. Vratite scenu. Ne razumem, u čemu je problem? Mi tražimo da se vrati zmaj, a otac Prota... A gde je zmaj? Pa otac Prota ga je... Gospodaru, molim vas, mi sada umjesto bugarskog zmaja imamo srpskog anđela. Ode. Dobro se osjećam, samo sam stalno žedan. A gde je Đurđe? Pazite da se ne izmigolji, to je sad najvažnije. Dobro je, dobro je. A gde smo ono stali? Kad ja ono u boju kod Nikopolja otimam ugarsku kraljevsku zastavu. Izvolite. Da. Ali zmaj uopšte nije bugarski, gospodaru. To je obična insinuacija gospodina Protosinđela. Reč je o pravom srpskom zmaju, zmaju od Jastrebca. Protosinđel Matkarije je u pravu. Srpski zmaj bolji od bugarskog zmaja. Da. Ali dilema nije u tome, gospodaru. A ko je govorio o dilemama? A ko je, gospodaru, mi ne želimo nikakve dileme, mi hoćemo zmaja. A ti glumi, čuti! A dilema postoji, deca moja. Ona je uvek ista. Odlučiti se između dobra i zla, između Božijeg okrilja i zavodljivih sila na časti mog. Dilema je dakle u sledećem, da li mi hoćemo nekakvog bezveznog bugarskog zmaja ili hoćemo srpskog anđela? Mi hoćemo srpskog zmaja. Tako je. Vratite nam zmaja. Ako hoćete da publika proguta vašu poruku, zalite u šareni papirić. Narod voli da se igra papirićima, ne osjetite proguto pilulu. Čuti! Vidim ja da će ovde i oficiri režirati. Vode.
dobro je, dobro je. Samo mi neprestano žuji ušima. Gde smo ono stali? Kod zmaja. Kod bugarskog zmaja. Srpsko. Vratite nam zmaja, gospodar. Boju kod Nikopolja postojao je samo jedan zmaj, a taj zmaj... A taj zmaj bio je zmaj od Srbije i to ste bili vi, gospodine. E, tako je. Stoga vas molim da obratite pažnju na idejnu logiku komada iz koje dakako proizilazi njegova dramaturška logika. Te je stoga zmaj... Ona pa to je bugarska dramaturgija! ...koja stoji kao logični predznak vašim načovečanskim delima. Iz toga, gospodine... Nećete valjda dozvoliti da ovde na dvoru književnici vode glavnu reč, jer Srpska pravoslavna crkva kao jedini legitimni zastupnik srpskog naroda je... Žuj mi, stalno mi tu nešto žuj. Gospodaru, Srpska pravoslavna crkva kao jedini legitimni zastupnik srpskog... Da vam pustim krv, gospodaru. Ne, nikako. Čekaj. Napolje! Svi napolje! Svi! Po Đurđa! Odmah, gospodaru. Zvao si me, Stefane. Ostavi nas, ne puštaj nikog. Razumem. Gotovo je, Đurđe, ja odlazim. Čekaj, Stefane. Ne žali za mnom. Nisam ja važan. Važan je jedino kontinuitet. Ti si još uvijek snažan. A mi smo vršnjaci. Uvek sam se trudio da budem jak, a tebi je Bog dao. Tako, dobro je, dobro je. Dobro je, Stefane. Dobro. Dobro. Samo duguješ mi objašnjenje. Sedi. Tvoj otac, a moj zet, Vuk Branković, bio je častan čovek i pravi gospodin. Čekaj, Stefane. Ali imao je tu nesreću da preživi boj na Kosovu. Nije zgodno preživeti narodnu kataklizmu, Đurđe. To se ne oprašta. Pa on je nastavio borbu. Slušaj me, ne govori. I zato sam mu dodelio ulogu izdajnika, budući da na taj način može bolje da posluži svome narodu. Stefane, ti znaš da je on bio častan čovek. On je čoveče umro u turskom zatočeništvu ili bolje reći ubijen. Naša čast i naši životi su nevažni. Važno je samo ono što služi opstanku naroda. Kao izdajnik, Vuk Branković sada dobija novi, značajni zadatak u narodnoj službi. Kako? Veoma jednostavno. Tragični događaji moraju dobiti smisao da bi se mogli prihvatiti. Ako je u narodnoj svesti boj na Kosovu neka vrsta golgote, gde je moj otac dobio ulogu nevine žrtve, slično Isusu. Onda je prema tom scenariju boj na Kosovu izgubljen ne slučajno, ne besmisleno, već zato da bi Isus, to jest moj otac, poveo svoj narod u večno spasenje, u carstvo nebesko. Onda u tom scenariju, mitskom scenariju, nedostaje jedino Juda izdajnik. Tako znači, Stefane, ti si u svom istorijskom spektaklu ulogu Jude dodelio mom ocu. Tako je, tako je. Vidiš kako ipak shvataš. Dobro je, dobro je. Shvatam, Stefane. Shvatam. Ovo istorijski spektakl je obična farsa. Stefane, inferiorni,
alibi za jedan vojnički poraz, do koga je došlo usred prostačke i slepe grabežljivosti srpskih velmoža. Osim iz Koređevića, koji su više voljeli da budu kraljevi u svojim pokrajinama, nego sluge velike, moćne i snažne Srbije. Stefane, potporni stubovi srpskoga carstva, zločinaca, koji su kopali oči jedan drugome za komad zemlje, a za malo vlasti prodavali jedan drugog Turcima. Stefane, čoveče, to što ti govoriš i činiš, nema nikakve veze sa stvarnošću. Stvarnost je sama po sebi neupotrebljiva, Đurđe. Bez ideje, u višem smislu događaja, njihova težina se ne može podneti. Kako srpski narod da nastavi? Da živi u ovom apokaliptičkom dobu, ako mu nije jasno da učestvuje u jednom uzvišenom, božanskom scenariju, sa kojom svešću da podnese ovo crno vreme, ako bude mislio da je kosovska tragedija, kosovski boj, samo jedan besmisleni vojnički poraz. Kako da podnese zlo, patnju, istrebljenje, iz čega da crpi snagu koja će mu pomoći da jednoga dana vaskrsne iz mraka i počne novi, slobodni, dostojanstveni život. Od ovoga časa zaboravi sve lično i služi Srbiji i njenoj budućnosti. Ako naša država propadne, duhovna istina o nama će živeti za potomstvo. I potomci će jednoga dana ispuniti naš amanet i stvorit će ponovo veliku, slobodnu srpsku državu. Moj otac će biti nevina žrtva, ugrađena u temelje srpske budućnosti. Ako hoćemo da osnažimo dobro u nama, moramo mu suprotstaviti izazov zla. Boreći se protiv Brankovića u sebi, srpski narod će razviti energiju koja će mu pomoći da opstane. Moralnu čvrstinu koja će mu pomoći da se preporodi. Preuzmi krunu i preuzmi režiju. Konstantin će ti pomoći. Poslušaj i protosinđela Makarija. Moramo praviti kompromise i sa intelektualcima i sa crkvom ako hoćemo da nas služe rado i dobro. Štedro plati glumce i pošli ih u narod. Neka glumci i pevači pronose našu poruku kroz vreme, To. Žao mi je, Stefane. Ne mogu. Onda nema krune. Daću je mađarskom kralju, pa nek bude šta bude. Žao mi je, Stefane, ne prihvatam, ne. Pomozi mi da pređem do postelje. Prestoji su više neudoban za mene.
sećaš li se pobunjenih rudara u Bosanskoj Srebrenici? Sekli smo im ruke i noge. I sad me proganjuju te slike. Mnogu noć sam proveo ridajući ih. Ponekad smo morali biti zločinci da bismo sačuvali Srbiju. Ja to neću ni na onom svetu zaboraviti. Ali zašto time da trujemo dušu naroda? Neka im bar nešto ostane čisto. Neka veruju u svoje kraljeve, u svoje svetitelje, u svoje... Sedni, sedni. Sedni. Učinio sam koliko sam mogao. Nisam mogao više, ani bolje. Da bih sačuvao srpsku državu, služio sam Turcima, Mađarima, zatim i jednima i drugima u isto vreme. Morao sam da se borim rame uz rame sa turskim osvajačima protiv hrišćanskih vitezova. Morao sam i protiv tebe da se borim. Naravno, kad si mi oteo otadžbinu, naravno. Hteo sam da Srbija bude jedinstvena i moćna. Ne pravdam se, samo objašnjavam. Godinama sam ratovao protiv rođenog brata koji me je izdao. Doživeo sam da me Turci oslobode izdajnika i da ga zakolju kao psa. Jer izdajniku niko ne veruje, a najmanje njegov poslodavac. Ali zašto time da trujemo dušu naroda? Neka im bar nešto ostane čisto. Bajazit, Bajazit. Ubica moga oca, moj zet, i moj veliki učitelj u poslovima vladanja. Citirao mi je jednom jednu staru persijsku izreku. Čuvaj tajnu, neće te pojesti. Moj život. Moj život. Bio je krvav i prljav. A ja sam čeznuo samo za mirom i čistotom. Moj život. Sjećaš li se one moje poslanice koju si nekada jako voleo? Slova ljubve. Leto i proleće Gospod sazda i u njima krasote mnoge, pticama brzo i veselja puno preletanje, gorama vrhove i lugovima prostranstva i poljske širine. I vazduha tankoga divnim nekim glasovima glašenje. Zemaljske daronose od cvetova prijatna mirisa i travonosne, ali i same čovečanske prirode, obnavljanje i veselost,
ko da ispriča. Ali sve ovo i druga čudesna dela Božija ljubav prevazilazi. I nije čudo, jer Bog se ljubav zove. Mladići i devojke, za ljubav rođeni, ljubav ljubite, ali pravo i nezazorno, da ne biste mladičstvo i devojaštvo pokvarili, kojom biće naše. Stefane. Odnesite telo blaženog despota Stefana, zmaja od Srbije, u njegovu zadužbinu Manasiju i pripremite sve da ga sahranimo dostojno. Olive is your dream.
gospodo, što se mene tiče, ja prihvatam s tugom ovaj srećni udes. Zauzmite svoje mesta. A sada ćemo predstaviti da načinimo kraj, pa da glumce pustimo da svetu prikažu istinu o nama. Oprostite, gospodaru, ali ja bih ipak ukazao na pitanje zmaja. Mislim da crkvena cenzura u ovom slučaju... Konstantine, ovoga puta poslušat ćemo majku crkvu. Ona je ipak iskusnija od pesništva, zar ne? Ali ja bih ipak ukazao... Filozofe, neka se pesništvo uči uzvišenosti od crkve i neka čini ono što je dostojno. A sada ćemo učiniti kraj predstave. Biće to vaznesenje despota Stefana u carstvo nebesko. Gospodaru, želite li još kakvih izmena u tekstu? Na što misliš, dobri čoveče? Pa mislim sada, kada ste vi, gospodaru, to jest u vezi sa vašim blaženo počivšim ocem, hoćemo li ga prikazati istinito kakav je u stvarnosti i bio. Zapamtite, Vuk Branković je bio izdajnik, takav će ostati za sva vremena, dok bude živeo i jedan Srbin. Biće kako vi kažete, gospodaru. Kad biste nam vratili zmaja. Dakle, gospodo moja, despot se uznosi u carstvo nebesko, u naručje svojih svetih roditelja, odakle zajedno sa njima nastavlja da bdi nad sudbinom Srbije. Predstava tako dobija skladan i uzvišen završetak. Gospodo, zauzmite svoje mesto. Ti ćeš da budeš Lazar, uzimaš svoju odsečenu glavu, tako ideš gore. Gore je nebo, carstvo nebesko. Ti ćeš da budeš Milica. I ti, Milice, isto gore u carstvo nebesko. Ti si Miloš Obilić. I ti, Obiliću, isto gore. A ti si despot, pokojni despot, zmaj od Srbije. Tako, kreće se lagano, ideš lagano i nalazi se na vratima nebesa. Dok tako ponosito stojiš, čuje se svečana, anđelska muzika. Nebesa se otvaraju. Nogama. Ti ideš u susret svetlome knezu i kneginji. Oni su radosni, smeše se. Pred njima je večni život i večna slava. Muzika jače, jače. Paznosiš se u nebo i sa neba bdiš nad sudbinom Srbije. Tako, muzika, jače, jače. Thank you.